Na koji način je najbolje postaviti i kako uspešno postići svoje ciljeve. Idemo na prezentaciju, napravio sam jednu prezentaciju da bi bilo lakše da se objasne. Jako puno ljudi znam što apsolutno nemaju ni jedan svoj cilj. Idu bez cilja, idu u nepoznato, ali svi znaju da žele da budu bogati i svi znaju da žele da budu uspešni. Niko nema cilj, niko nije napravio nikakav plan, ali svi će biti uspešni, jel tako? Hajde da pređemo na prvi slajd. Zašto je bitno imati cilj? Jednostavno je, ako ne znaš kuda si pošao, na koji način ti misliš da ćeš stići tamo? Recimo da sam iz Hrvatske, iz Srbije sam, ali nema veze. Ja iz Hrvatske želim da stignem za Niš, ali nemam navigaciju, nemam znakove na putu, nemam mapu, nemam kartu, nemam ništa. Ali znam da želim da stignem u Niš. Da li ću ja tamo stići? Verovatno da neću stići. Tako je i sa ovim, tako je sa svim. Ako nemaš neku putanju, ako ne znaš gdje ideš, verovatno je da nećeš tamo ni stići. Sljedeća stvar, sljedeća dobra stvar je to što ciljevi ti daju neki smisao tvom životu. Daju ti neki smisao samim tim što znaš da kad ustaneš, znaš zašto radiš. Znaš zbog čega radiš i zašto se mučiš, jel? Dobra stvar je još to što te tvoji ciljevi odvajaju te od negativnih i destruktivnih stvari i navika. Ukoliko si siguran u to da želiš da budeš uspešan, nije toliko verovatno da ćeš baš izlaziti svaki vikend. Možda ćeš izlaziti svaki drugi, ali ipak će biti to malo manje. Što znači da te ti ciljevi jednostavno odvajaju od loših stvari, što je samim tim jako, jako dobra stvar. Posljednja stvar na ovom slajdu je to da svi bogati i uspješni ljudi, što su sada bogati, što su već bogati, ne u budućnosti, svi oni još uvijek postavljaju ciljeve, svi oni još uvijek imaju planove za dalje. Moramo da učimo od njih. Mi nismo ni uspješni ni bogati, samim tim moramo da gledamo od njih šta oni rade i na koji način oni imaju navigaciju u životu. Ako oni postavljaju ciljeve, postavljat ćemo ih i mi zato što... Eto, oni više znaju od nas. Sljedeći slajd su nam česte greške što ljudi naprave dok postavljaju svoje ciljeve. Pod jedan, ciljevi su ti nerealni. Nema šanse da ako ti postaviš neki cilj, ja želim da budem milioner za 12 mjeseci. Dobro, ali da li ti imaš te veštine? Da li ti imaš tu disciplinu? Nemaš je. Znači, ti ciljevi su nerealni i samim tim ako su ti ciljevi nerealni, duboko u sebi mi znamo da te ciljeve nećemo postići i samim tim se nećemo ni truditi da ih postignemo. Zasnivaju se na stvarima koje ti ne kontrolišeš. Ovo je jako bitno, zato što ljudi uvijek postavljaju neke ciljeve, ako je u pitanju novac, uvijek postavljaju neke ciljeve, želim da zaradim 100.000 evra do kraja ovog mjeseca. Da, ali ti ne kontrolišeš to. Tu ima dosta drugih faktora. Ima faktora i sreće, ima faktora rizika, ima faktora ekonomije, nikad se ne zna šta može da se desi. Ako ti ne kontrolišeš, nemoj da postavljaš taj cilj. Također, ljudi nemaju određeni datum. Oni samo znaju da žele da budu bogati, da žele tih milion evra, ali do kada ne znaju, zašto ne znaju, ništa ne znaju, ali samo znaju da žele to. Naprimjer u školi, ako znaš da u ponedjeljak imaš neki test, znaš da je već subota, pa počet ćeš verovatno da učiš, ili u nedjelju. Svakako ćeš početi, ali ako ne znaš kada je test, nećeš ni početi da učiš. Posljednja stavka je to da stavljamo jako, jako mnogo ciljeva sebi. Ljudi stavljaju ciljeve za veze, za novac, za stan, za kuću, za auto, za sve živo stavljaju ciljeve. Moramo odabrati jedan ili dva cilja na godišnjem nivou što želimo da postignemo. To je maksimalno. Radimo samo na jednoj stvari ili eventualno neka su to dve stvari. Više postavljenih ciljeva od toga će nam samo stvoriti problema i izgubit ćemo se u svemu tome. Nećemo stići ni jedan da uradimo dobro, znači šta smo uradili, opet ništa loše. Samo jedan ili dva cilja. E sada smo stigli do teme na koji način u stvari trebamo da postavljamo ciljeve i kakav je ispravan način da bi se ti ciljevi ostvarili. Ispunjenje cilja mora u potpunosti da zavisi od tebe. To što sam rekao. U financijskom smislu, ako se radi o ciljevima, nemoj postavljati ciljeve nešto tipa 100, 200, 300, 1000 evra, 2000 evra. Ne znaš šta će se desiti, ne možeš da postavljaš takav cilj. Za ovaj YouTube kanal cilj je taj da postavim ovog mjeseca 10 videa. To u potpunosti ja mogu da iskontrolišem i mogu da postavim 10 videa. To ne zavisi ni od sreće, ni od ničega, to samo ako ja želim, ako budem radio, postavit ću tih 10 videa. Neću se fokusirati ni na subscribere, ni na lajkove, ni na ništa slično, zato što ja na to ne mogu da utičem. Ali mogu da utičem na to da napravim tih 10 videa. Vidjet ćemo da li će to uraditi, ali to je cilj. Onda sljedeća stvar je da moraš da promijeniš svoju ličnost na 2.0. Sada si ti 1.0. To je ta osoba što taj cilj što je postavila ne može da postigne.
Realno, ti si osoba 1.0 i osoba 1.0 ne ustaje u 6 sati ujutro. Osoba 1.0 izlazi. Osoba 1.0 se ne hrani zdravo, ne trenira. Ako želiš da postigneš neki cilj što si sebi zadao, moraš da postaneš ta osoba. Moraš da počneš da razmišljaš na način na koji ta osoba što može da postigne taj cilj razmišlja. Ne znam da li ti je jasno, da li vam je jasno, ali u principu moraš da napišeš sve osobine osobe što može da postigne taj cilj sa lakoćom. Naprimjer, ako hoćeš da zaradiš 10.000 evra, znaš osobu sigurno u svom životu što može to da postigne. Ili ako ne znaš, video si je na internetu. Jednostavno napiši njegove ili njene osobine. Ta osoba ustaje u 5, ta osoba radi pametno, ta osoba svoje slobodno vrijeme ne ostavlja u kafani, ta osoba trenira, ta osoba šta god. Znači sve te osobine moraš da napišeš na jedan papir, ti još uvijek nisi ta osoba, ali želimo da budemo ta osoba što može da dostigne te ciljeve. Hijerarhija ciljeva. Ako stavimo cilj 10.000 eura za godinu dana i zaračunamo na 6 mjeseci, za 6 mjeseci to znači da je to 5.000 eura, za mjesec dana je 1.000 eura. Na dnevnom nivou je to 30 i nešto evra. Od tih 10.000 evra mi smo stvorili 30 evra dnevno da moramo da zaradimo. To već više izgleda realnije nego tih 10.000 evra. Samo moraš naći način na koji možeš da zaradiš tih 30 evra dnevno i imat ćeš 10.000 evra za godinu dana. To su ti mikro i makro ciljevi. Makro ciljevi su 10.000 evra, a mikro ciljevi su ti ciljevi što moramo da ih radimo svaki dan da bi došli do tog jednog makro cilja. Tako da ako imaš neki veliki cilj, moraš da ga podijeliš na manje. Onda ti je jednostavnije da to uradiš. Jednostavnije ti je da dođeš do tog velikog cilja. Još jedna bitna stavka je svakodnevno ponavljanje tih svojih zapisanih ciljeva. Zapisanih, kažem. Ne treba imati te ciljeve u glavi, ali zapiši ih negdje, stavi u novčanik. Stavi negdje gdje ćeš moći svaki dan, svako jutro da ih čitaš. Jednostavno izvadiš i svako jutro vidiš zašto radiš. Svako jutro vidiš gdje ideš. Samim tim, ako ti to budeš čitao svaki dan, tvoj mozak će automatski početi da nalazi načine na koje može da zaradi ako je u pitanju novac ili šta god. Ovo je to što smo rekli da budeš 2.0. Kao što vidimo, ovaj tu čovjek ovdje, levo, to sam ja, taj čovjek, da li taj čovjek izgleda da može da zaradi neke pare? Teško, jel? Jednostavno moraš da postaneš bolja verzija sebe da bi ostvario taj tvoj cilj. To je to. Ovaj tu čovjek desno je već shvatio neke stvari i počeo je da implementira to u svoj život. Zato što ti znaš da ti ovakav levo, da ti nećeš postići taj svoj cilj. Zato što nisi disciplinovan. Nemoj da se plašiš stvari koje te motivišu. Neko će reći, jao, ti radiš samo za novac, jao, ti radiš da bi imao ovakav auto, da bi imao ovakav sat, ovakvu ženu. Dobro, i šta je tu loše? Možda je i loše sa neke strane moralne ako gledamo na to, ali nemoj da se plašiš toga što te motiviše. Jednostavno, ako se plašiš toga što te motiviše, ako kažeš ja neću da budem bogat, pa dobro, onda jednostavno nećeš toliko raditi, nećeš biti toliko motivisan da radiš te neke stvari što rade ljudi što žele da imaju sve ovo. Ne kažem da je ovo dobro, da je ovakav život dobar. Ne slažem se sa ovakvim životom, ali to ću vidjeti kad stignem do ovog života. Onda ću odlučiti da li je ovaj život dobar za mene ili nije. Dok nisam stigao, želim ovo. A kad jednom stignem, onda ću vidjeti da li ću imati ovakav auto, da li neću, da li ću imati, da li. To ću onda rešiti. Sljedeći slajd nam je disciplina. Samo po sebi govori, neće ti ništa uspjeti ako nemaš discipline. Ako moraš da ideš u taj izlazak, ako moraš da se napiješ to večer, ako moraš da ideš na taj rođendan, ako ne možeš da izbjegneš to, ako ne možeš da ustaneš u 6 ujutru, jednostavno sve ovo što si gledao do sada i sve što sam pričao je džabe. Disciplina je i bitnija od motivacije, disciplina je nešto što ostaje, motivisan si samo nekim danima, a disciplinovan moraš da budeš svaki dan. I posljednji slajd, zaradi pare. Zaradi pare tako što ćeš mi se javiti na Instagramu. Radit ću kurseve, iako sam rekao da ne želim da radim za pare, ipak sam razmislio, radit ću za pare, što da ne, što bi ja svoje znanje davao za džabe. Plati se 250 evra, bukvalno može da ti promijeni život, ako si spreman da implementiraš to što ću te naučiti. Zaprati me na Instagramu, napiši mi poruku ako si zainteresovan za ovaj kurs, ako nisi možeš da mi napišeš i neku ostalu poruku, napiši mi šta te muči. Odgovarat ću svima na poruke na Instagramu, ako imaš neki problem u vezi biznisa naravno. Ako imaš neki problem, napiši tamo ćemo se dogovoriti sve i za kurs ako si zainteresovan. A ovo ostalo možeš da lajkuješ ovaj video i da zapratiš ovaj kanal. Vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!